Rady sere. Ćao svim ljudi, moj ime Nikola i gledajte novi video na ovom kanalu. Kao što vidite po naslovu ovog videa, danas ćemo pričati o tipovima učenika za vreme odgovaranja. Ako preskočimo one učenike koji jednostavno ustanu i za 2 minuta dobiju 5, dolazimo do onih malo zanimljivijih učenika koji na svakakve načine pokušavaju da preskoče odgovaranje tog časa. Evo na primjer oni učenici koji su stalno bolesni. Kada dođe red na njih da odgovaraju, oni kašlju, kijeju, imaju temperaturu, hoće da se onesveste, onda im se nešto povraća, nije im dobro, ne znam nija šta više glume. Ali naravno profesori to takođe znaju da je bledna gluma jer i oni su bili naše godište i oni su koristili te fore kako bi izbjegli odgovaranje tog časa, tako da danas te fore i ne pale toliko dobro. Ajde sad... Ljiljana. Profesore, mene boli grlo. Pa šta te to smeta? Joj, profesore, meni se vrti u glavi. Ma ajde, brzo ćemo, par pitanja samo. Mislim da ću da se porodim. Ljiljana, ne glupiraj se, pa znaš da moraš da odgovaraš. Ali profesore, ja nemam ruku. Da, bedno je, ali nasuprot njima tu su učenici koji uopšte nemaju nikakvu motivaciju, uopšte se ne trude da odgovaraju i kada ih profesor pozove, oni samo pričaju, pišite keca, neće uopšte ni da pokušaju, čak i neki lak predmet koji svi zapamtimo na času i uopšte ne učimo kod kuće, oni ni to čak neće da probaju, već jednostavno, ne, ništa. Ajde, Radojko, pevaj. Nisam spreman, profesore, pišite keca. Ne glupiraj se, bre, probaj, ovo već sve znaš. Piši kec. Dobro, ajde, ajde, evo ti minus, ali za sljedeći put da se spremiš. Piši kec. Stvarno si nemoguće. Znači, dam ti šansu, ne upišem ti keca. Dam ti samo običan minus koji ćeš već sljedećeg časa da popraviš i ti tako. Ne znam šta da kažem, ti si nevaspitan. Ajde, Milice. Piši kec. Da si ti meni živi zdrav, pišem ja tebi 3 keca. Da ćemo da vidimo šta ćeš za kraj da imaš. Izlikovnog. Ma okej. Svi u društvu imamo nekog druga ili drugaricu koji uvek kad ih profesor pozove imaju neku priču, jednostavno znaju da se izvuku s odgovaranja tog časa. Iskreno, treba biti talentovan da ti u sekundi smisliš priču i da ne odgovaraš tog časa. Čak to, ako znate da uradite kod nekih strožih profesora u školi, to je onda stvarno pomišljaju talent. Ajde Mirko, pričaj fotosintezu. Jeste. Šta jeste? Pitao sam te fotosintezu. Da bom i malo šljive. Kakve sad šljive spominješ? Ronke. A peku li tvoje rakiju ili džema spremate? Što je najgore, njima tu uvek upalnih. I naravno, svi odeljeni imamo jednu onu učenicu koja se sa svakog odgovaranja izlači plakanjem. Ne mogu da kažem da je to bedno, jednostavno, i za to je to takođe potreban talenat, da ti uzmeš do sekunde i zamrčeš, misliš neku tužnu priču, doći do srca profesora, Kenjam sad naravno, doći do srca profesora i da te on pusti da ne odgovaraš tog časa. Aplauzi za njih. Mirjana, ajde, usti. Joj, kukuj mene. Šta je sad? Ja ne mogu. Što sad ne možeš? Pa profesore, ja stvarno ne mogu. Moraš da odgovaraš, Mirjana. Jedina ti u odjeljenju nemaš ocenu. Dobro, ajde, neću da te pitam, ali mi kaži što plačeš. Mnogo mi je teško ovo da kažem. Profesore, mojoj baki je sinoć crkao hrčak, blažen da je. To je bilo to ljudi što se tiče ovog videa, nadam se vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i podijelite na društvenim mrežama. Također, ukoliko još uvijek niste, šta čekate, subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo u narednom videu, tada, pozdrav. I da, klikni sad tu i pređi na drugi video. Ajmo opet, pozdrav. Ne mogu da uzdajem bolovku.